ti te dvije energije, da li prijatelj u drugom, samo to je nešto potpuno ja ti kažem drugo. Prijateljski, ako sta devojca ne odgovara da priča s tobom pijanim, ispošli to. Znači, šta je bilo? Ona insistirala priča sa mnom. To ja već ne znam. Anđela došla do nje i kaže nemoj da pričaš s njim. Anđela insistirala priča. Ne Anđela, ovaj Anđela. Ja sam insistirala priča s tobom. Kunem ti se, o kamere nek se vrate, molim vas. Ja sam za to insistirala da pričam. Ja stvarno moram da se vratim, slušat ćemo da pričamo, jer sam obećala da ću odmah da se vratim. Ali ja ne znam šta se dešavalo, sutra ćemo. Anđela, pogledam oči. Stefane. Šta? Ne mogu, moram da idem. Dobro, da razumijem. Ne, ali ono što sam ja rekla, to sam opet ponovila. Samo se vaše energije su... Ne, ja te... Ja sam insistirala da pričam s tobom. Stani, ja ne mogu da znam šta se desilo. Rekla sam i opet ponavljam sad pred svima. Da su vaše energije slične. Ali da li će se te dvije energije spojiti i sklapiti druga stvar? Stefane, ajde okreni se ako mi poštuješ da te pitam nešto. Dobro, ja ne moram da idem. Matija me čeka. Okej, pa pozovi Matiju. E, ali vidimo se kasnije. Može, a ne, idem na spa. Mi ćemo na after za sat vremena. Kakav after, gdje je after? Ajde, moram da idem, stvarno idem moram. Ja ostala sam preko vremeno. Ja ne znam. Stefane, od sutra nemoj da si mi se obrati, evo, pošto ne možemo ispašati jednu. Ma može od preko sutra, isto. Okej, čao. Sabotira me, brate. Kaže smo gdje da niko, nemoj priči s njim, mršu pičku materinu. Pijan čovjek ostavi devojku na miru, ne spopade je pijan. Ajde, beži tamo, nemoš ti joj pričati. Pijan, duro i kockaru, ostavi devojku. Daj si normalno. Klošaru, pi. Ja pričam s devojkom, zove me da pričamo, ko nemoj da pričaš s njim. Spopada Magdalenu, Magdalena, dete, ne može ga se reši. Kaže, ti bi trebao da, ti bi trebao se upoznati s Magdalenom, pričali smo. Pijan, dura, kockar, našo Magdalena. Gde ćeš da unesrećiš dete, beži bre od nje, normalno dete, fino bre, beži bre da pokvariš. Mani se Magdalene, bok jebo, napadni metlu neku tu. Razumeš, gde ćeš tu za to fino dete, greota. Ne, ne metru. Ne, mima našla, kažu momka večeras. Da, ovo Petra. Metla bez drške. Da, pogrešio si, brate. Metla je epitet. Metla bez drške je više od dva. Da. To, slažemo se. To normalno, da. Svi govore, ovde nema dobri riba, a sve ribe govore nema dobri frajera. Ne zna se ko je jači, da ribe ili frajeri, majko ti je. Slušaj, kaže, dobro, nemoj da priča sa mnom. Vidi ovo konja, padni, ubij se, jebote. Ti ćeš da odlučiš nekom s kim ću ja da pričam. Da, kako ti, nemoj se, bez veze. Nemoj da dozvoliš to tebe. To ne može, Stefi, jel tako, bre? Jer zezdara nije zezdara, tako? Ne damo se, bre. Ide niš, bre. A? Što mi ti kao, nemoj da pričaš s njim? Pa daj ti, ja objasnim s kim ću ja da pričam, bre. Znaš što to liči, bre? Pa jedi govna. Oj, Anđela. Jel tamo prazno, nema nikog više? Jel nema nikog?